Ukoliko ste u poslednjem trenutku odlučili da za Novu godinu otputujete, na primjer u Italiju, Poljsku ili neki drugi grad, a niste na vreme vakcinisali ili obezbedili kartu za vašeg ljubimca, ne brinite. Nudimo vam nekoliko saveta. Vlasnicama je često problem gde ostaviti kućnog ljubimca ukoliko žele negde da otputuju za te praznike. Pa ono što bi mogli da urade sa svojim ljubimcima, osim što bi mogli da ih ostave nekim rođacima i prijateljima, mogu ih ostaviti u specijalnim pansionima za pse ili mace ili mogu ostaviti u dogovoru sa veterinarom u veterinarskoj ambulanti, odnosno kod svog veterinara, gde će biti pod konstantnim nadzorom, znači 24 časa. Sve popularnija mesta za ostavljanje vašeg ljubimca postaju pansioni i hoteli za životinje. Ljudi više nisu odbojni prema ideji da ljubimce ostavljaju u pansionima, jer su uvereni u negu i dobre uslove koje im se nude u njima. Ono što je bitno jeste da svom ljubimcu obezbede njegov pribor za hranu, njegovu hranu, što se mačaka tiče posip, i bitno je naglasiti onom kod kog će ljubimac biti da njegova rutina ne treba biti narušena. Znači, ako se pas šeta 2 puta dnevno, da se i za vreme praznika šeta 2 puta dnevno. Dovoljan je stres što menjaju svoj životni prostor, znači negde njihova rutina ne bi trebalo dalje da se narušava. Ukoliko mace ili kuce imaju svoju prostirku koja im je omiljena, neko svoje ćebence ili neku svoju omiljenu igračku, to isto treba ostaviti onom ko se brine o životinjama da bi se životinje što bolje osjećalo u tom novom prostoru. Ukoliko imate nešto plašljiviju životinju, dobro bi bilo pre prvog odlaska u pansion ili pre prve promene tog boravka životinju postepeno navikavati na taj prostor u kome će provesti, 5-7 dana, sve zavisnosti od toga na koliki period je ostaviti. Znači, dok se vi budete provodili za novogodišnje praznike i vaš ljubimac će biti na sigurnom. Ali ipak ne dozvolite da dugo pati za vama, jer je već odavno poznato koliko psima teško pada razdvajanje od svojih vlasnika.